Safari sa zvierkama. Što to čitaš, veliki Medo? Knjigu o divnim životinjama. Lavovi, tigrovi i slonovci. Mislim da si hteo da kažeš slonovi, mali Medo. Ja hoću da vidim slonovce. Treba da ideš na safari. Safari? Safari, mali Medo. To znači da ideš da gledaš divlje životinje na mestima gde one žive. Safari? Safari? Pa, safari? Mislim da treba da probamo. Safari? Kuda idu veliki i mali Meda? Da pronađu lavove i slonove. Ali neće pronaći ni jednu divlju životinju u ovoj bašti. Jadni mali Meda, biće veoma razočaran. Znam način da im avanturu učinim zanimljivom. Hajde da im napravimo poseban trag koji će da prate. Mali Meda će se oduševiti. U redu, Holly. Pogledaj na sto i pokušaj da zapamtiš što više stvari. Vreme isteklo. Bio je tamo plišani Meda, banana i... Odustaješ? Ne, sigurno mogu da se setim. Da, odustajem. Lako je. Plišani Meda, banana, šolja, četkica za zube, autić, igračka, činija, šešir i kašika. Upravo si! Sigurno postoji lakši način da sve zapamtim. Ja sam pobedio. Ja sam pobednik. I ja mogu da smislim pesmicu da bih zapamtila. Pogledaj, Rozi! Izgledaju kao zebrini tragovi. Ili je to možda nosorog? Wow! Ogromni su! Kao da su... kao slonovski! Gledaj, gledaj! Izgledaju kao... tragovi životinja. Prati, prati! Koja životinja bi ovo trebalo da bude? Nososlono zebra. Pogledaj, tamo. Čini mi se da se nešto pomera. Životinje! Psst, treba da budemo tihi. Ne želimo da ih uplašimo. Rozi, Čupo, šta to radite? Pravili smo tragove koje ste pratili. Shvatam, mali Meda je mislio da su pravi. Nema životinja. Izvinite, mislili smo da će biti zabavno. U redu je, Rozi. Izvini, mali Medo. Možda u bašti ipak nema divljih životinja. Životinje. To su mravi. Mravi, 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 mravi. Pogledaj. Tako su malecki. Znači, ipak postoje divlje životinje u bašti. Maleckje zveri. Zašto ne napravimo safari sa malim zverima? U redu, Holly, još jednom. Ovog puta treba da zapamtim pesmicu. Banana, banana, plišani Meda, kašika i... I? O ne, opet sam zaboravila. Znam, od sada ću zapisivati sve, tako da ništa neću zaboraviti. Holly, Vile, brzo! Dođite i pridružite se safariju sa malim zverima. Ha ha ha!
mali medo, ima ih mnogo. Ali šta ćemo da radimo sa svima njima? Hajde da napravimo mali zoološki vrt, onda ih možemo vidjeti kad god poželimo. Zdravo, mravi. Pokušali smo da im ulepšamo sve grančicama i lišćem, ali izgleda kao da hoće da pokušaju da izađu. Možda će biti srećni ako im damo poslastice. Hajde da nađemo neku. Izvini, Rozi, mislim da puževi ne vole milkshake od jagode. Mislim da su i šargarepe previše tvrde za leptire. Ali veoma su ukusne. Šta mislite o ovome? Svi vole vilinske kolače. Oni su ukusni, Holly, ali nisu za gusenice. Uhvatimo ih. Čekajte! Ne vraćajte ih u posude! Mislim da su pobegli jer im nedostaje njihova kuća. Mislim da je veliki Medo u pravu. Ja sam hteo da se brinem o njima, a ne da ih unesrećujem. Ne brini, Vile! Možemo ponovo da ih razveselimo. Hajde da ih sve povedemo kući. Nema zoološkog vrta! Ne, izvini, mali Medo. Treba da ih vratimo tamo gde pripadaju. Gde mravi žive? U mravinjaku, evo ga tamo. Srećom imam odlično pamćenje. Sve pamtim. Evo, izvolite. Doviđenja, leptirići. Sećam se gdje on živi, Čupo. Tamo. Zdravo, zdravo, požići. Bravo svima! Sve maleckke zveri su vraćene tamo gde pripadaju. Ne sve, veliki Medo. Zdravo, mališa. A gde ti živiš? Vil zna, on sve pamti. Nisam siguran. U redu je. Znam kako možemo saznati. Wow! To je moj način pamćenja stvari. Nacrtam ih. I tačno se sada sećam gde žive Bubamare. Za mnom! Bubamara, pitao sam se kuda je otišla. Ona živi tu na mojoj kori. Bravo, Holly! Zdravo, zdravo, Bubamaro! Zar nisi tužan što se opraštaš, mali Medo? Ne, gledat ću zverkice bilo kad. Šta to radiš, Čupo? Ovo je moj zoološki vrt, ali ja sam jedina životinja. Ne plaši se, Rosie. Ja znam šta usrećuje ovu životinju. Da, ova životinja voli da bude nahranjena sa mnogo ukusnih grickalica. Ti sigurno ostavljaš trag kao divlja životinja, Čupo. Trag mrvica. Ups, izvini, Rozi. Bane može da leti. Šta je on to naumio? Bane se tako neobično ponaša. Daj, hoću ja da vidim. Trči kao da beži od nečega baš zastrašujućeg. Ne, ne verujem da beži od nečega. Ali zašto onda mlatara rukama kao džinovski leptir?
Hajde da saznamo. Prvo, hoću da saznam šta je u toj kutiji koju sam jutros našla ispred vrata. Za ružu i zekama. Ali ne piše od koga je. Šta li je unutra? Ho, jedva čekam da ruža i zekan otvore moj poklon. Ne događa se svaki dan da ti neko pokloni svoju amaj. O, kamičak. O, ne. Zaboravio sam da ga stavim u kutiju. O. Sigurno postoji način da mi uspe. Wow! Šta to? A? Šta to pokušavaš? Zdravo, Plavka. Pokušavam da poletim. Leteći bone! Ne rugaj mi se. Letenje je veština. A ja o letenju znam sve što je potrebno. Ustani. Ispruži ruke. I zatvori oči. U redu. Sad, poleti, ptičice, otisni se u visine. Oseti povetarac i pomiluj oblake. Preleći proplanke. Wow! I pazi na drvo. Očigledno znam. U čemu je tvoj problem? U čemu? Bane, nedostaje ti jedan par krila. Oh, nemoj mi reći. Šta to radiš? Ovim mojim magičnim perjem uspećeš da se otisneš visoko u vedra nebesa. Wow! Tako je, Bane. Vreme je za letenje. Ajde, kreći, let! Osjećaš li magiju, Bane? Ne, osjećam se blesavo. Ima li nečega u kutiji? Ne. Baš čudno. Bane sedi u našoj bašti. Izgleda da je baš tužan. Mislim da je sada vreme da saznamo šta se to događa. Zdravo, Bane. Oh, zdravo, Ružo. Zekane. Šta radiš? Samo sam želeo da letim. Zar tražim previše? Rekao bih. Čak mi je i Plavka dala magična pera. Ali ne vredi. Ne mogu da poletim. Mislim da ti nisi letač. Mislim da je Zekan u pravu. Sjajno. Ali ipak možeš da pokušaš. A mi ćemo da ti pomognemo. Zar ne, Zekane? Hoćemo? Da, naravno. Naravno da hoćemo. Ću sada da im dam svoj srećni kamičak. Tako je, Bane. Skači. Visoko. Maši rukama. Maši. Trudim se. Mašem. Ne vredi. Premorio sam se. Aha, znam. Idemo na brdašce. Ružo, Zekane,
Ne, mislite li da će da uspe? Skoro smo sigurni. Srećno, Bane. Mislim da će ti sreća trebati. Kreće! Bane! Bane, jesi li dobro? Dobro sam. Želim da im dam kamičak. Sigurno postoji način da poletiš. Neprestano padam na zemlju. I nikada neću da poletim. Šteta je što nemaš krila, poput aviona. Zekane, ti si genije. Bljak! Pa, hajde idemo. Kuda? Da nađemo Banetu krila. Sada, trenutak koji smo svi željno iščekivali. Zekane, molim te. Predstavljam vam Baneta, letećeg dečaka. Spreman, Bane? Spreman. Čekajte. Šta je bilo, Medonjo? Jeste li otvorili poklon? Od tebe je. Bilo je prazno. Znam, žao mi je. Ovo je trebalo da bude u kutiji. O, divno je. To je moj srećni kamičak. I uz pomoć ovog kamička sve je moguće. Tome služi srećni kamičak. O, hvala ti, Medonjo. Od kutije smo napravili krila za Baneta. A uz pomoć ovog kamička, Bane će sigurno da poleti. Srećno, Bane! Spreman! 3, 2, 1! Oh, Bane je poleteo! Ja letim! Ja letim! Ho, to je moj srećni kamiček. I moja magična pera! Wow! Sjajno, Bane! Uspeo si da poletiš! I to zahvaljujući vama, Ružu i Zekane. Da, Zekane? Kada bih bio buvica, ne mala, već velika buva, mogao bih da skačem do meseca. Zamisli to. Ali kolika bi bila kuca na kojoj bih živeo, sasigurno velika. Baš velika. Ogromna. A kolika bi bila kućica za kucu, bila bi činovska. Ružo? Da, Zekane? Ne želim da budem džinovska buva, Ruža. Ni ne verujem da je to moguće. Laku noć. Laku noć, Ruža. Možda bih mogao da budem džinovski sec. Uhvati oblak. Veoma neobičan oblak. Zapravo, Zekane, izgleda baš kao ti. Zdravo, Zekane, oblačiću. Voleo bih da imam samo svoj oblak, Ružo. Da, to bi bilo sjajno. Pomozi mi da ga uhvatim.
O, Zekane, ne mogu da uhvatim oblak. Pa, ako ne možeš ti da ga uhvatiš, naći ću nekoga ko može. Zekane, šta je sa našim piknikom? Zekane! O, divno! O, stano, kakav divan suncobran! Savršen za ovako prelepi sunčan dan kao današnji. Ali ne želim da sije sunce. Želim da pada kiša, da bih mogla da koristim svoj novi kišobran. O, to je kišobran. Idem da pratim onaj oblak. Savršen dan za branje voća iz bašte. Možda i nije savršen. Bolje da krenem. U redu, spremna sam. Zabavljaš se, Plavka? Evo ga! Hvala ti, Zekane. Ne znam šta bih da se ti nisi pojavio. Zapravo, pošto sam ti pomogao, pomozi ti meni. A kakva ti je pomoć potrebna? Hoću da uhvatim oblak. Naravno da hoćeš. A pošto ti umeš da letiš, siguran sam da si savršena za hvatanje oblaka. Verujem da je savršeno. Reč koja me tačno opisuje. Koristit ću magične moći svog perja i svojih krila i doneću ti tvoj oblak. Sretno, Plavka! A sada magične reči za hvatanje oblaka. Oblaku shvatu s oblaki hvati! Ovo baš i nije lako. Hajde, oblačiću. Zekan hoće da se druži. Hajde, silazi oblačku. Šta ona to radi? Šta to Plavka radi? Samo još malo, Zekane. Kuda ćeš? Mija, umalo da uhvatim oblak. A uhvatila si mene? Ko želi da puštamo zmaja? Ne hvala, Bane. Moj medvedometar najavljuje kišu, tako da treba da berem voće. Hoćeš li ti, Zekane? Naravno da hoću. Zdravo, Ružo. Zdravo, Stano. Sviđa mi se tvoj suncobran. To je moj kišobran, Ružo. Želim da padne kiša i da mogu da stojim tik ispod onog oblaka. Taj oblak je baš popularan. Ako je još tamo, onda ga Zekan nije uhvatio. Pitam se gde je on. Siguran si da je to dobra ideja, Zekane? Jeste, ako želiš da mi pomogneš da uhvatim oblak. Prekrio si zmaja lepkom? Tako je. Ti treba da voziš najbrže što možeš. A zmaj će sigurno uspeti da zalepi taj oblak za sebe. Priprema? Pozor sad! Tako je! Brže! Ne mogu da verujem da ćemo da uhvatimo oblak.
kako napredujemo, Zekane? Ne baš kao što smo planirali. O, Zekane! Sad mi je jasno kako ti se kljun zaglavio. Ogroman je! Šta je to? Zdravo, Bane. Zdravo, Zekane. Jeste li, uhvatili taj oblak? Ne, ali ulepili smo zmaja i izgubili ga. Jel tako, Zekane? Oprosti, Bane. Samo sam želeo da uhvatim oblak. Nećeš uspeti, Zekane. To je nemoguće. Bane je u pravu, Zekane. Znam da nije u pravu, jer uvek postoji način da se nešto uradi. Ko to kaže? Ti! Zekan je u pravu. Ne treba odustajati. Ali kako da Zekan uhvati oblak? Bane je u pravu. Nemoguće je. Možda i nije. I gusenica postane leptir. I kap vode postane čitav okean. Ne razumem te, Lolo. Sve se menja, ružo. Čak i oblak. Naravno! Kako se ranije nisam setila. Hvala ti, Lolo. Skok, skok! Skok! Gore, gore! Dole, dole! Žirići, mislim da je vreme da siđete. Moje korenje mi poručuje da će danas da padne kiša. O, divno! Barem je neko srećan. Zekane! Zekane! Znam kako da uhvatiš svoj oblak. Kako? Sakrijte se pod krošnju, žirići. Pada kiša. Pada kiša! Pada kiša! Da, pada kiša, Zekane. Pa? Oblak je samo skup malenih kapi vode, koje su tako lake da se vinu do samog neba. Ali ponekad su previše teške, pa padaju u obliku kiše. Ako uhvatiš kišu, uhvatio si i svoj oblak. Dakle, ovde je jedan oblak. Moj oblak! Da, sjajno, zar ne? Zaista jeste! Hvala ti što nisi odustala, Ruža! Uhvatili smo oblak! Šta je bilo, Plavka? Da li znate gde je Bane? Ovaj ovde zmaj je njegov. Bane, Bane! Skok, Bane! Mali Bane! Moj zmaj! Šta je to? Oprosti, ja sam kriv. Ali barem sam uhvatio oblak. Vidi! Zekane, to je samo voda. Hvala! Pogledaj tu prelepu dugu, Ružo! Nadam se da nećeš sad da tražiš da uhvatimo i dugu. Ludice, to je nemoguće! Ali voleo bih da imam parče meseca. Znaš li da je mesec od sira? Dobro bi mi došao sendvič sa sirom. A ti i ja nismo završili svoj piknik, sećaš se? Odlična ideja! Srećni fotovil. Njam, odličan voćni sok, Rozi. Zar čupa neće ni malo? Čupo, vreme je za sok. Ili će ga Srko čudovište popeti celog. Šta je to bilo? Čupo!
Čopo! Jesi li dobro? Sve je palo na mene! Wow, odličan fotoaparat! Jel mogu da pozajmim? Pozajmi ako hoćeš, Vile! Čupo, mislim da je vreme da pospremiš orman sa igračkama. Ali ne moram da pospremam. Samo sam hteo da pronađem moj frizbi. Ovaj frizbi, Čupo. Ej! Vi mali ne valjali žirovi. Plava ptico, jel mogu da te fotografišem? Možemo ovo uraditi na lak način ili na težak način. Napolje, napolje, napolje. Moje gnezdo, hrastivo je, ovi žirovi su van kontrole. Hej, da li neko želi da ga fotografišem? Togolica! Eto, sve sređeno! Zašto ne počneš sa stvarima koje se neće klimati? Wow! Dobra si u ovome, Rosie. Hvala. Jel možeš opet da mi pokažeš? Dobar pokušaj, Čupo. Ti moraš to da uradiš. Ja pomožem Holly. Vidimo se kasnije. Izvini što kasnim. Žuto, molim te, Rosie, mešam sve različite boje zajedno kako bih stvorila sasvim novu boju. Ne, roza. Ne, crvena. Ako u ovu boju dodam crvenu, promenit će boju u... To je to! To je lepa boja. Ne samo lepa, Rosie. To je savršena ljubičasto roza. Moja omiljena boja. Nazvaću je... Znam. Ljuboroza. Šta nije u redu, Holly? Volim moju ljuborozu. Ali kako ću se setiti koje sam boje koristila kako bih je napravila? Kakav je to kliktajući zvuk? Idem da proverim. Zdravo, veliki Medo. Jesi li dobro? Imam mali problem u svojoj bašti, Rosie. U stvari, prilično veliki problem. Možda mogu da pomognem. Pokaži mi. To je moja vinova loza, ali postaje toliko velika da zaklanja sunce. Trebalo bi da je potkrešeš. O, ali ja je baš mnogo volim. Možda bi mogao da je vežeš nazad. O, sjajna ideja, Rosie. Kakav je to kliktajući zvuk? Ne znam. Izvini, Rosie. Hajde da te očistimo. Da, još jedan odličan snimak. Tako? Ne, previše nisko. Suviše lako za male žirove da uđu. Znaš da mi treba mir i tišina, hrastivoje. Da, plava ptico. Plava ptico. Ne sada, Vile. Moje gnezdo je na pogrešnoj grani. Nije dobro za stidljivu tihu pticu kao što sam ja. Znači, ne želiš da preneseš drugima neke veoma uzbudljive vesti? Vil pravi foto izložbu. Naprdu kod hrastivoja. Nemoj da propustiš.
vidim fotografije. Šta je na tim fotografijama, Vile? Vidjet ćeš. Pogledajte. Ja sam prekrivena bojom. A ja sam sva blatnjava. Nisam znao da si me fotografisao. Nisam ni ja. Izgledam smešno. I ja. A to sigurno nije moja najbolja strana. Sve što sam uradio je fotografisanje. Trebalo je svima da kažeš šta radiš. Rosie je u pravu, Vile. Trebalo je da nas pitaš pre nego što nas fotografišeš. U redu. Pitaću u buduće. Ja prvi. Pokazat ću vam moj najbolji osmeh. Svaka čast, Čupo. Da. Sve je na svom mestu. Sad možeš da se igraš frizbijem. Ali ne mogu, Rosie. Možda neću moći da ga vratim gde je bio. Hej, Rosie, mogu li da te fotografišem? U redu. Wow! Wow! Odlična fotografija, hvala! Da li bi volela da mi pomogneš malo u bašti, Holly? Pa... Šta je bilo? Pa ti voliš baštovanstvo. Da, ali ne želim da se isprljam blatom. Za svaki slučaj. O, evo ga. Zdravo, Holly. Mogu li da te fotografišem? Da, molim. Fotografija? Vile, možda fotografisanje drugih i nije tako dobra ideja. Ali pitao sam ih da li je u redu. Ali svi se nameštaju za fotografisanje, umjesto da rade ono što inače rade. Da li to znači da više ne smijem da fotografišem? Pa, možda bi mogao da fotografišaš druge stvari. Stvari? Kakve stvari? Prati me! Ovo si ti, Holly, sa bojama koje si mešala. Sad nikad neću zaboraviti kako se pravi ljuboroza. A to si ti i tvoja omiljena vinova loza. Sada ću uvek pamtiti kako je izgledala. Iako sam je sad potkresao. A to je moje gnezdo na pravoj grani. Ako opet otpadne, znaš gde mu je mesto. Skok, skok, gnezdo, gnezdo, prviše što ti! Odlazite odatle. Da, sad ću uvek znati gde šta stoji. Hajde, ko je za igru? Da, snimak u pokretu. Uradio sam odličan posao pospremajući orman. Čak imam i dokaz za to. Drago mi je što sam pomogla, Čupo. Nego, gde je moj blog za skiciranje? Da li ti je potrebna pomoć, Rosie? A, gde beše ta fotografija, Čupo? Ostoja može da zaspi. Čuješ li to, Zekane? Muzika. Zekane? Zekane, ti sviraš. O, božanstvena melodija. Hvala ti, Ružo. Sam sam ju komponovao. Očarao si me. I dan je predivan. Savršen dan za igru. Hajde, Ružo. Ju!
Bobi! Sačekaj da se obučem, ludice. U redu, drugari. Koju ćemo igru? Oh. Šta ih muči? Wow. Reći ću vam šta ih muči. Ostoja je ljut. Ostoja? I pravi je mrgud. Rekao mi je da ne liči na papagaja, nego na groznu vranu. Wow. I neće da mi vrati loptu. Zaglavila se među granama. Dok sam učitala pesme koje sam mu posvetila, on je zevao od osade. A kada sam ga pitao da počeškam leđa o njegovo stablo, rekao mi je da nađem drugo drvo o koje ću da se češkam. On ponekad jeste pravi mrgud. Aha, ovo nije običan mrgud. Ovo je strašan mrgud. I kada kažem strašan, mislim zastrašujući. Hajde da vidimo šta se događa, Zekane. Ružo, čuješ li isto što ja? O ne. Zdravo, Zekane. Vrišite, to boli. Vodi me. Vidi pa se. Zašto uvek skaču po meni? Zato što si tako neodoljiv. Hajde, idemo do Ostoje. I nemojte da pravite neke gluposti. Pitaj ga. Zdravo, Ostoja. Zdravo, Ružo. Zdravo, Zekane. Kako da kažem, neko pravi probleme? Nisu valjda žirovi. Ne, nisu žirovi. Već, ti! O! Svi kažu da si mnogo namrgođen. Šta da radim? Oni mali žirovi su cele noći pravili žurku. I nisam ni oka sklopio. Umoran sam. To je sve. U potpunosti te razumem. Kada je Ruža umorna, i ona postane pravi mrgut. Molim? Slušaj, Ostoja. Sada je mirno i možeš da dremneš. A mi ćemo da nađemo žirove i kažemo im da budu malo tiši. U redu. Žirovi! Žirovi! Hajde da razgovaramo. Oni misle da se igramo, Ružo. Wow! Probudi se, Ostoja. Ne treba da se izvinjavaš. Šta je bilo, bilo je. Drugari? U redu. Ali ako mi ne zameraš, voleo bih da odspavam. Spavanje? Ali ja hoću da se igram. Ja hoću da spavam. Razumem. Pre bi spavao nego se igrao sa mnom. Znam kada nisam poželjna. Zbogom, Ostoja, za uvek. Čekajte, hajde da razgovaramo. U redu, živi. Stanite gde ste. Rekoh, stanite. Ponovo to rade. Skaču po meni. Ko je to? Ja sam. Molim te, vrati mi loptu. Molim te. Toliko želim da spavam. A ja želim da igram fudbal. Baš ti hvala. Izvoli, Bane. Samo želim da dremnem. Ne na moj krevet! Prestanite, dosta je! Ruža! Tu ste! Hej, prestanite! Dosta je bilo! Sjajna igra! Ovo nije igra! Treba da razgovaramo! Ma šta to rade? Ruža! Upavac!
stižem, Zekane. Zekane! Aha, hoćeš i ti, ružo? Ne, ne želim. Wow! Hvala ti, ružo. Sada, želim nešto da vas pitam. Radi se o ostoji. Uhvati nas! Ne, sačekajte. Stanite, vratite se. Ovako nikada nećemo da ih uhvatimo. Kako da ih nateramo da budu tiši i smire se? Molim te, prestani, Medonjo. Želim da spavam. Nastavi da sviraš. Imam jednu ideju. Neka te prate, Zekane. Dobro me slušajte sada, nevaljalci. Želim da vas zamolim za veliku uslugu. Za jedan veliki hrast. Ovo je baš tu. Aj. Divna svirka. Divno je da si opet nasmejan, Ostoja. A mi imamo dogovor, zar ne, Žirići? Da, ružo. Hej, moja lopta. Hvala ti, Ostoja. Ja ću da te počeškam, Medonjo. Hvala. Zdravo, Stano. Mogu li iznova da čujem one stihove? Da. O dragi stari hrastu, iz tebe sve dobrote rastu. Ti si drvo, mudro i staro, do tebe mi je mnogo stalo. Hvala ti, Stano. Mislim da sada znam kako da utišam one žiriće. Pa otpevaj u spavanku. Mislim da ću i ja da zadremam. Zekane, zar sam i ja mrgut kad sam umorna? Sigurna sam da to nije istina. Samo sam želeo da se Ostoja osjeća bolje. U redu onda. Hej, da čuješ moju pesmu? Napisao sam je za tebe. Da, jedva čekam da čujem. Kada vidim osmeh tvoj, ti ulepšaš život moj. O, preslatko je. I to se često događa. Za mene je ona najlepša. Divan si, Zekane. Uvek sam nasmejana. Medonjin restorančić. Stari! Šta je bilo, Zekane? Nešto fantastično miriše u blizini. O, da. O, zdravo, ružo. Zdravo, Zekane. Kakav je to fantastičan miris? Da li je neko za palačinku? O, da, ja. Molim te. Hvala ti, Medonjo. Ovo su najbolje i najukusnije palačinke koje sam ikada probao. He,
Ej, to si rekao i za moje palačinke. Ali ove su zaista posebne, Medonjo. Hej, uzmi svoju, Plavka. Tako su ukusne. Wow! Ti si pravi pravcati kuvar. Da. Pa, jesam li? I na kraju smo svi zajedno jeli palačinke. Zvuči zabavno. Ali nismo bili svi zajedno jer ti nisi bio tamo. Žao mi je, Ostoja. Nisam željela da se osjetiš odbačenim. Ni slučajno. Sviđa mi se ovde. Imam jednu sjajnu ideju. Treba mi neko da mi pomogne. Neko da mi... da bude moj konobar. Neko kao ti, medvediću. Treba ti pomoć? Ja ću da budem degustatorka hrane. Zapravo, imam pravi posao za tebe, Plavka. I to veoma ozbiljan. Danas se otvara najnoviji fantastičan restoran u našem kraju. Ukusno je, najukusnije. Poslastica za vaše tibice. Medonjin! Restorančić! Sigurno je dobro. Žele bombone! Žele bombone! Daj nam kafne! U redu, Ostoja. Pripremila sam piknik za nas dvoje. O, pa to je divno, Stano. Da ne bi bio sam. Ali, Stano, u redu je. Zdravo, Ostoja. Stano, kreni sa nama u Medonjin restorančić. Propustit ćeš svečano otvaranje. O, mogu li, Ostoja? Razume se. I pozdravite Medonju. Vidiš li isto što i ja? Dobar piknik, Ostoja. Hoću reći dobro jutro. Vidite to? Kakav sjajan piknik. To je Stanino. O, ne, stanite! Siguran sam da bi nam dozvolila da uzmemo jedan mali zalogajčić. Ma neće li da primeti? U redu. Samo glocnite. Pažnja! A sada Medonjina, fantastična, medveđa, najava. Zdravo, drugari. Hvala vam što ste došli na otvaranje Medonjinog... Medonjinog restorančića! Hvala ti, Plavka. Proglašavam ovaj restorančić... otvorenim! Poslužit će vas moj vredni konobar. Evo me, konobar! Ovdje sam! Pa, da vidimo. Ja bih zelenu salatu i paradajz prelivam od susama i semenke od suncokreta i još... Sir! Šta? Ali ne želim sir! Pojedem još jednu krofnicu, pući ću. Dosta je. To je Stanina hrana, a ne vaša. Nismo hteli sve da pojedemo. Stana samo što se nije vratila. Šta će reći na sve ovo? Šta da joj kažem? Biće veoma tužna. Konobar, nisam naručila ovaj puding i masline. Sir! Tako sam gladan. Čuješ li kako mi krči stomak? Da, čekamo veoma dugo. Nadam se da je Medonja dobro. Požurite! Oprostite što čekate. Sve je u najboljem redu. O, Medonjo, kakav je ovo rusvaj?
O, ne, ne znam. Izgubio sam kontrolu. Ali ti si sjajan kuvar, Medonjo. Znam. Nikada nisam kuvao za toliko ljudi. Želeo sam da sve bude savršeno, ali vidi. Smiri se i udahni duboko. Ti si najbolji kuvar na svetu. Oprosti, ružo, ali želim nešto da vam svima kažem. Znam da svi čekate da vam napravim najbolji obrok koji ste ikada probali. I ne želim da se razočarate. Dakle, Medonjin restorančić je sada zauvek zatvoren. Ne! To je tako tužno. Strašno! Znam da nije ista stvar, ali ako želite na piknik, mogu da vas odvedem. O, moj piknik! Nema hrane. Ti si je pojeo, Ostoja. Objasniću ti. Žao mi je, drugari. Sve nam je pojedeno. Pa, vidiš... Pojela si sve! Svakako da ne. Kao da dolazi iz ovog pravca. Mija i Cvrki! Vi ste pojeli svu hranu. Markice smo samo gricnuli. Žao mi je, Stano. Pokušao sam da ih zaustavim. Bilo je tako ukusno. Najukusnija hrana koju smo ikad probali. Ne mogu da poverujem da me niste pozvali da se pridružim gozbi. Da se pridružiš? Možda da sami napravimo gozbu. Sakupit ćemo hranu i naći ćemo se kod Medonje. Ostajem s tobom. Ne želim da budeš usamljen. Stano, nisam usamljen jer imam žiriće. A imam i ove dve ptičice. Dakle, imamo hleb, paradajz, sokiće, Stanine kolačiće. Oprosti, ružo. Restorančić je zatvoren. Nisam želeo da budem najbolji kuvar na svetu. Želeo sam samo da moji drugari uživaju sa mnom. Uživat ćemo, Medonjo. I ti ćeš da uživaš. Plavka, Medvediću, očistite bašticu. Bane, Zekane, pomozite mi u kuhinji. Stano, ti ćeš da praviš puding. Ali šta ću ja da radim? Ti samo sedi i uživaj. Od sada, ovo je Medonjin restorančić sa samoposluživanjem. Restoran gde se svi sami služe. Wow! I proglašavam, Medonjin restorančić sa samoposlu... Otvorenim! Sir! Palačinke! Hvala ti, ružo! Ovo je najneobičniji sendvič na svetu. I najzabavniji. Ne bih je propustila ni za šta. Vidiš, ovo je najbolja zabava na svetu za drugare poput nas. Ružo, da prezalogaješ nešto? Ne hvala, Zekane. Ali pravim najbolje zakuske na čitavom svetu. A ja pravim najbolje palačinke, zar ne, Zekane? Možda posle Medonje. U redu. Posle Medonje. Ali od sada volim samo posluživanje. Hej! Ne možeš tek tako da se služiš? Ma nemoj! Došao je odozgo. Jutro je već. Još uvijek je noć. Pa, kakva su ovo svetla? Nije moguće. Ili bi moglo biti? Svemirski brod. Upravo sam video svemirski brod. Rosie! Rosie, dođi da vidiš, brzo!
Šta je bilo, Čupo? Spavala sam. Na nebu je svemirski brod. Pogledaj, pogledaj gore. Čupo, o čemu to govoriš? Sigurno si samo sanjao. Vrati se na spavanje. Video sam ga. Jesam. Dobro jutro, Čupo. Čupo? Doručkovao sam. Sad idem da tražim tragove. Kakve tragove? Tragove svemirskog broda. Video sam svemirski brod sinoć. O, Čupo, sigurna sam da si video nešto. Ali svemirski brod? Rosie, ja ću ti dokazati ovo. Dobro jutro, veliki bedo! Dobro jutro, Čupo. Pa, šta se ovde dogodilo? Snažan vetar je otkinuo ove tri grane sinoć. O, pa ja nisam čuo da je vetar duvao, ali sam čuo svemirski brod. I izgleda da je otkinuo ove tri grane sa onog drveta. O, svemirski brod? Zdravo! Dobro jutro, Lile. Da li želiš jedan kolač? Hvala, Holin. Izgledaš mnogo umorno, Lile. Šta si to radio? Pravio sam neke izmene na svom sjajnom brzincu. Celu noć. Da pogledam. Izvini, Holi. Treba da čekaš do večeras. Ovo je vrlo važna tajna misija. Idem sad da odremam. Hvala za kolače. Pa, Hrastivoje, i ti si video čudno svetlo sinoć? Jel bilo jako? Da, prilično jako. Dovoljno jako da bude sa svemirskog broda. Ne misliš valjda da... Da! Mislim da smo obojice videli svemirski brod! Svemirski brod? Možete li vas dvojica da se stišate? Kasno sam zaspala sinoć. Pokušavam da spavam zbog svoje lepote. Izvini, plava ptico. Došao je odozgo. Pogledaj, pogledaj onu travu. Ošišana je. Još jedan trag. Tišina! Dobro jutro, veliki Medo. Izgledaš zauzeto. Dobro jutro, Rozi. Ovi svemirski brodovi stvarno prave nered kada udare u drveće. Koji svemirski brodovi? Čupa kaže da je svemirski brod otkinuo grane sa ovog drveta sinoć. Možda nije bio svemirski brod, znaš? Pero, možda ovo ima veze sa tim? Rosi! Odvezi me do polja pored velikog mede! Molim te. Drži se, Čupo! Pa nešto je ošišalo travu. Svakako je veoma čudno, Čupo. Samo je jedna stvar ovo mogla da uradi. Sletanje svemirskog broda. Da li si potpuno siguran? Da, u stvari, toliko sam siguran da ću večeras da odem na brdo kod Hrastivoja i čekat ću ga da se vrati. Ovo je mnogo uzbudljivo. Dobro jutro, Rosie. Dobro jutro, gospodine Mordi. Gospođo Mordi. A šta to radite? Pa, nismo ni oka sklopili, sinoć. Neke nevaljale ptice su pravile toliku buku. Letele su tamo, vamo. Zato ćemo večeras spavati ovom panju i zaštitit ćemo se od buke ovom travom. Bo!
kućne ptice! Tako je, deco. Znači, vi ste ošišali travu. I bile su bučne ptice u toku noći? Znam da će se vratiti. Jednostavno znam. Čupo, ponekad postoji više razloga zašto se nešto desilo. Na šta tačno misliš, Rosie? Pa, ti si rekao da je svemirski brod ošišao travu. Ali u stvari su to uradili gospodin Mordi i njegova porodica. O, pa kako onda objašnjavaš polomljene grane sa drveta? O, Rosie? O, Čupo, pronašla sam ovo zabodeno u polomljenoj grani. Velika teška ptica je mogla da udari u drvo i polomi grane. O, u redu, kako onda objašnjavaš svetla? Ona koja sam sinoć video, ona koja je Hrastivoje video. Jel' tako, Hrastivoje? O, da, kao što su ona tamo. Ista su kao ona što sam video sinoć. Svemirski brodovi! To su čupavi svici, Čupo. Znam kako izgledaju čupavi svici. Ono što sam video je veće i pravi veliku, veliku buku. Možda je i nama vreme za spavanje, Čupo. U redu, Rosie. Da li znaš da nisam videla vila danas? Ni Holly, ni plavu pticu. Ja sam video plavu pticu. Bila je mnogo pospana i bila je stvarno mrzovoljna. Rosie, pogledaj! Čupo, ja ne mogu da verujem. Ono je... Ono je... Šta mislite o mom sjajnom brzincu? Radio je na njemu cele prošle noći. Divan je, zar ne? Neverovatan je. Ali čemu sva ta svetla? Hvala, Holly. To su svetla za sletanje. Plava ptica Tila i meni su vežbali noćno letenje. Pogledajte, eno ih stižu. Juhu, zdravo, Rosie. Zašto treba da letiš noću? Što da ne? Sove lete noću. I ako mogu sove, možemo i mi. Zdravo, Holly. O, kolač. Problem je što oni nisu dobri u sletanju noću. Zato sam napravio svetla za sletanje da bi sleteli bezbedno. Woohoo! Ko je stavio ovo drvo ovde? Pa, skoro bezbedno. Znači, to nije bio svemirski brod, Čupo. To je sve vreme bio Vilov sjajni brzinac. U redu. Ko želi da se proba zap... Ja! Pogledaj, Rosie! Ja sam u svemirskom brodu! Rosie? Da, Čupo? Da li vidiš oblik koji su napravile zvezde? Pogledaj, auto! Vidi, tamo je jedna devojčica. Ima smešne trake. Ej, to si ti, Rosie! Gde? Pokaži mi! Čupo, ja nemam smešne trake. Mislim da je vreme za spavanje. I ja. Rosie, dođi da vidim!